Braćo i sestre koji živite u Srbiji i oni koji živite u dijaspori, pa imate priliku, ali da ne dođete 17.2. ispred Skupštine, izgubili ste mene, jer jednostavno ću vas se svih odreći i neću više sa vama imati posla. Jer ako vi ne želite najviše dobro sebi, samima, ako ne želite najviše dobro svojoj zemlji, ako ne želite najviše dobro svojim braćama i sestrama u Srbiji, onda ko vas jebe? Idite svojim putem, slobodna je volja, ja za vas više ne postojim i 18. možete se, jeli, isključiti iz mojih prijatelja na VK. Evo toliko, to je moja poruka iz sveg mog srca. Živela sloboda, braćo i sestre, i živio ljudski rod, ali bez vas. Ko vas jebe? Idite svojim putem. Evo, sa svevišnjim, sa rodom, braćo i sestre, volim vas puno i želim vam lepi sunčani dan i dalje.